Zdravo svima i dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu ću da vam snimam moja kolekcija slajmova ili slime collection. Pa možemo da krenemo. Prvi slime je ovaj. Evo, ovo je kao naranđa slime. On mi se malo stvrdnuo, ali je i dalje dobar. Mislim, sad se malo kida, ali ovo je clear slime kupljenje i sad se više uopšte ne razlači. Ali pre se razvlačio, bio je baš providan, ali sad je baš tvrdi. Ne igram se s njim baš, ali ovako pre bio baš super, ali sad mi se svrnuo. Evo, sad ću vam pokažem ovaj slime. Evo, ovaj slime ću da vam pokažem. Mislim da sam rekla ovaj svetli u mraku. I evo, on se dosta razvlači. Evo vidite. I on ovako kad pritisnete kao se čuje. I takav isti ovaj zeleni. Evo da vam pokažem. Evo. I eto. I on ima isti zvuk. Ovako. I sad ću, imam ovaj. Ovaj je isto super. Ovaj slime mi je najveći. Imam ovdje 3, evo ove roze. Znači oni su se malo onako stvrdnuli. Ali ovaj dole žuti je najbolji. Ali i on se stvrdnuo. Ali inače dobri su, imaju šljokice, tako da meni se sviđaju. I eto. Evo da vratimo kuticu. Sad imam ovaj koji sam pravila u videu, znači njemu se uzdigla pena. Gore, onako pena, i ovaj slime je stvarno dobar. On mi se pre baš dosta lepio, ali sad vrlo baš manje se lepi. Ali skoro se uopšte i ne lepi. Evo, razvlači se, vidite, jako dobar. Evo, on je ovako providan, ali kad se razvuče, ali inače stavila sam njega žutu boju, videli ste u nekoj od prošlih videa. Sljedeći je ovaj koji sam isto pravila, ali mi se on malo stego i on se onako razvlači dosta, ali ovaj mi je bolji. Znači, ova 3 i ovaj sam pravila. Evo, ovaj, znači, bukvalno od njega nema ništa i bukvalno od ovoga ostaje voda na rukama i on je clear ili providan. I evo da vam pokažem. Ali od njega bukvalno ostaje voda po rukama, ali ono, gusto je. I evo imam ovi slime, ali ovo nije slime nego ljigavac i ne želim njega uopšte da vadim jer mnogo je ljigav i baš kad se uzme masan po rukama. I to bi bilo to za ovaj video. Ako vam se dopalo, lajkujte, pišite komentare i kliknite na subscribe. Ćao!